Prilikom davanja mišljenja na neku temu, posebno kada nam je vreme ograničeno, korisno je osmisliti strukturu izlaganja i koristiti neke već gotove izraze koji nam mogu pomoći da kupimo malo vremena dok razmišljamo o onome što želimo da kažemo. Uvod i iznošenje stava. Smatram da. Mišljenja sam da. Moj stav je da. Prema mom mišljenju. Argumentacija. Najpre želim da kažem. Na samom početku istakao bih, istakla bih da. Kao drugo, dodao bih, dodala bih da. Zatim, treba imati u vidu da. Pored toga mišljenja sam da. Na samom kraju moram da istaknem i. Ne treba zaboraviti takođe i. Zaključak. Da sumiram. Na osnovu izloženog. Kako se prema argumentima može zaključiti?